Gde ispričam, Dragane, šta je bilo? Šta je tačno, šta se tačno desilo? Ređu i kantu se nose, oni lekarsku, pogledni kanta tak vam je. Gde ispričam šta se desilo? Ja idem i uzimam si kantu, to oni kažu, što tvoje te krave piju vodu i od zete puštiš, nema voda preko, ja li da mi dovedem vodu, bre? Ja imam moju vodu, a krajeće to piju, niko mi ne može zabrani od zete. I oni su od pate tada lijela, Paunović i tija Boban Nikolić, gledaj pa mi kantata, ja kante, ja nosim na zlatku, nosim leko, po 40 ila 50 i oni kantu, ja mi slopate, gledaj bi u nebi. Kažete mi, čime su vas udali? Slopatu me, slopate me. Koliko njih je bilo? Žena tamo ne je citirala, samo ta Gadijela i on, tija Boban Nikolić. A preksino će dođi vlada vas i kod njega tija moj Banzov, što je u 1. maj izdjel narod. I sad da ga vidi, da mu kažemo oči, ne isplatil na narod, one su ga žene dovele na vas, to glopova. Ajde, Dragane, da vidimo što je s toga. Ajde. I je baka da piju, i kaže, ja sam li doveo prekuće, ja li sam li doveo da prekuće, on je doveo, vi ste ti došli gori u selo. Za vas. Jebenci, te pate me. Ne je bilo loše policije da te zovemo. Policija je bila tamo, policija je čekala da vidi da li će da dođe neko od nas da se priključe. Oni su dežurali ceo dan, čoveka su utukli u 11 sati, a oni su čekali da se neko pojavi da vidi, treba li reakcije. No i tu je tamo su obajnice, daj kaže da im da ih izbije nikad. Neko manje.